kad su emisije u pitanju da bi se Vlada pojavio, najteže. E, Vlada je danas tu jer imamo i te kakav razlog i upravo iz tog razloga je pristao da dođe. Jer kad može da se pomogne ljudima, kad može toliko stvari da se odradi, zaista bi bilo šteta ne pomoći i ne izaći u susret, na kraju krajeva se evapije. Razumijet ćemo ako ništa u Bosni. A ja vam kažem da su vam linije u ovom trenutku otvorene, da vi zovete od samog starta i sa zadovoljstvom kažem Vladi dobar dan i dobrodošao. Ja ću svima vama poželjeti dobar dan, poželjeti vam tu jednu prijatnu dobrodošlicu, jer od ovog trenutka pa nadalje ja moram da naglasim samo jednu stvar, a to je da smo imali taj jedan tranzit Venere još u utorak. Pričao sam ja malo više o tome, znaju ljudi koji jednostavno su pratili same emisije na nekim drugim televizijama, a ono što je najvažnije, na ovoj televiziji danas potpuno neplanirano, potpuno na zahtev svih vas, na zahtev jednostavno svih onih ljudi kojima treba konkretna pomoć, da se pokrene ne samo blagostanje, već jednostavno da se pokrene ta jedna materijalna priča uz pomoć naravno samog Boga i naravno uz pomoć nekih drugih sila, naravno danas sa vama. Ono što je vrlo bitno, to ćete malo kasnije vidjeti u toku same ove emisije, ono što je ispred mene, naravno govori o ne samo toj jednoj vrsti moći, već jednostavno o tome da će danas svi oni koji naprave taj jedan korak, koji se jednostavno uključe i koji žele da promene sam svoj život, odnosno samu svoju sudbinu, to moći da urade preko ovih velikih generatora samih energije. Ja negde moram da naglasim da ono što mi je potrebno od podataka jeste dan, mjesec i godina rođenja za vas ili neku vašu dragu osobu, da jednostavno se uradi bukvalno onako od srca, da se vrati na faka, ja ovo radim opet i za svoju na faku, da se otera jazuk i da se krene jednostavno po pitanju toga da bude sve kako dolikuje. Ono što je potrebno, kažem opet, jeste da budete samo malo, neću reći ozbiljni, već jednostavno malo skoncentrisani. Poslušajte me, neće trajati jako dugo, ići ćemo itekako brzo. Ja ću pokazati naravno ovdje šta se to krije ispod ovog crvenog pokrivača. To je naravno sama ta kristalna kugla. Urađena jeste od rozenkvarca. Dobro znate da je to jedan od kamena, jedan od kristala koji pokreću samu ljubav, zbog čega jeste ružičasta, iz jednog prostog razloga po kraljičinoj boji skale. Ružičasta boja označava samo sunce, po kraljevoj boji skale, a po kraljičinoj označava, i to sunce koje se rađa, označava samu Veneru i donosi tu jednu ljubav. Zato danas, svi vi koji ste rođeni u znaku Vaga, u znaku Bikova, u znaku Ovnova, u znaku Lavova, u znaku Vodolija, u znaku Strelčeva, Device posebno isto, Jarčevi, znači škorpioni, blizanci, rakovi, svi ste vi danas dobrodošli. Dobrodošli ste da promenite vašu sudbinu i da dobijete ono što biste hteli. Jer dobro znate da se nekada ranije u samom horoskopu sama Venera vezivala za najveću dobrobit i najviše je donosila po pitanju materijalnog. Dobro znate da hiljadama godina stare kulture, kao što su majanska astrologija i kao što su same stare Maje, odnosno majanska astrologija je bila zasnivana na tom tranzitu same Venere. Mi jesmo utorak imali taj jedan poseban aspekt kada je Venera prolazila ispred samog sunca i kada se aktivira ta energija dobrobiti. Ovaj kristal, ova kristalna kugla uz pomoć ovih kristala koji su ispred mene će itekako pokrenuti novac, pokrenuti da se iščupa i usisa sva magija, svaki sihir, svaki džin da se iščupa, sve da se napravi, da se raščini bilo šta što je sačinjeno i da se jednostavno pokrene na jednom kvalitetnom i dobrom pravcu kakvim zaslužujete. A mi mislim da ćemo imamo prvo uključenje. Ljudi, koristite ovo. Ja vam kažem, ovo vam je danas, ovo se ne ponavlja. Čekali bi narednih 100 godina. Bukvalno su ova tri dana. Znači, ova tri dana od prolaska Venere pored Sunca, dani kad možete nešto da učinite za sebe, kad možete nešto da učinite za svoj život, prema tome, ajde, samo budite brzi, idemo bukvalno poziv za pozivom. Dobar dan. Halo. Dobar dan, kažite vi datum. Dan. Datum mi recite. 14.5. Dobro, 14.5. 70. Ajde, 70. Samo kažite koji je problem, šta treba da se riješi? Pare. Pare treba da se reše, vama pare za manje od 8 sati stižu, vama kum duguje novac, je li tako? Da. Lepo, ja kažem, bikovi treba da se jave, evo jedan od bikova se uključio, vama ovde u ovom trenutku se pokazuje preko same kugle, kum duguje novac preko automehaničarske. Kažite mi, jel ima ovde jeste, da se... Jeste. Jel tako?
Da, da, da. Naravno, naravno, jednu stvar ću naglasiti, za 8 sati velika količina para, za 3 dana otvaramo ogroman potencijal, vama ste jedna petocifrena cifra da se vi dignete po pitanju samog novca. Samo mi recite, jeste se brzo uključili? Da. Eto, veliki pozdrav ljudi za vas. Eto, bik u horoskopu, naravno ide ispod kamena samog bika. Ali sve se vidi, bika. Sve se zna. Naravno, ja moram samo da kažem jednu stvar, ja se izvinjavam sada gledalcima, ja sam uzeo malo vremena sada, evo,